What's up my brothers, it's me Sergej Iglojski, dobro mi ga došli bre u novu epizodu bre, ma idemo malo da se Alfanum Demo vratimo u roots, ma Alfanum Demo najjače, ma najjače, pregazio sam 12 ljudi bre, ma najjače, ma najjače. Šta ti bre, ma ti pička, za mene 12 puta me kola pregazila, ide gas, ide gas. Ja sam sa Zvezdare, na ulici steku mnogo poštovanja. Ja sam sa Zvezdare. Alo čale bre, pa ko ti brate ovaj brate nešto kratak lik, nešto pička materinama kurac, ma najjače kurac. A da matori bre umro, ma najjače bre, ma žao mi ga zbilja. Pravi čovjek vio. Pa viđe, ostalo mu 20 evrića u džep. Alo bre, ne uzimaj tih 20 evra, jesi lud, ubice te radijacija. Ma ludilo. Ne mogu da verujem, pravih 20 evra. O njima sam samo u bajkama čuo. Ti si budala retardirana. Alfanum Demo, pa jer znaš da će te radijacija ubiti bre, bolje proteina uzmi malo brate, ide gas, ide gas. Ja sam sa Zvezdare, na ulici steku mnogo poštovanja. Ja sam sa Zvezdare. A da reknem ja tebi nešto. Jebo sam ti mamu. I meni radijacija ne može ništa, ja sam cigan 100%. Ajde čale bre, reci mu. A da. Jebo mater, zašto imate dva mrtva tela na podcastu, koji kurac je ovaj podcast bre, ma ide gas, ide gas. Ja sam sa Zvezdare. A šta bre, ma nema bre. To je lampa. Nije bre telo Miroljuba, o čemu pričaš ti? Tražio sam Pepsi po studiju i našao sam kese sa 3 tela bre, pa ti misliš da sam ja Alfanum Demo lud bre, šta hoćeš da sad zovem policiju bre? Ja sam sa Zvezdare. Pa haj nazovi policiju sad, ajde ako Alfanum Demo smeš, pa haj ajde nazovi sad ako smeš, ma ajde bre, ne smeš, plaši se pička mal. Izvolite, policija na vezi. Halo policija, da izvinjavam se, imamo mrtvo telo ovde u studiju Great Eagle podcasta. Aman ljudi, oladite, nemamo više kesa za tela. Prestanite da nas kontaktirate za Great Eagle podcast. Ha, nikad me neće pritvoriti. Ovaj. Sam ti rekao bre da mi ne možeš ništa. Naš podcast je neuništiv, niko nam ne može ništa. Hail Serbian Eagle. Nemojte me jebati da ste zaboravili kome ovaj podcast zapravo pripada. Ti nemaš prava, ovaj podcast je bre osnovao onaj Alfanum Demo ćelavi i nemaš ti nikakve veze sa njim, možeš samo kurac da mi pušiš mu, hahah. Ćelavi majmune, ovo je sad Alfanum Demo moj podcast, ako imaš nešto protiv onda reci. Ako nemaš ništa protiv toga, ćuti. Pa ja mislim da je odlučeno. Ideš u kurac kanje bre, pusti me da pričam sa čovekom. Šta bre da pričamo? Nemoj ti meni. Da ti ne bi napunio dupe sa kreatinom. Ja sam sa Zvezdare. Pa reč ti men. Ti zbio tamo nešto na Alfanum Demo televizija, nešto koji kurac. Ma šta kazao neš da žene traže da budu silovane? Da. To sam rekao i tako i mislim. Razmisli malo. Da ne žele da budu silovane, ne bi se tako oblačile. Ja sam sa Zvezdare. Istina. Ja moju držim prikovanu za krst na tavanu, ne dam ja njoj niđe da ide bre. Mora gola da bude. Svaki put želim Alfanum Demo da je silujem kad je obučena. Ma to ti kažem. Isto brate, isto. Ma i ja to kažem. Moj tata je tako moju sestru u podrumu. A ne znam, valjda ona ima Alfanum Demo hrane tamo. Tata ju nije hranio sad u zadnje vreme jer mu se nešto desilo. A šta ono nešto pričaju bre za tebe da su te udarila kola? Ma kola me izgazila bre, moje nogice, ajde čao piju, pa onda morao malo da ih fiksam.
Misliš išao si u Jermeniju da ti produžuju noge? Pičke jedne lažete hejteri, ja sam visok čovek bre, nisam submisivi britbol veličine, jebem vam materma hejterima hejteri. Pušite mi kurac hejteri, alfanum demoma hejteri, nataknem vas na kurac bre, to su alfanum demo laži, narod naivan bre, narod naivan, lažu bre, lažu pičke, lažu. Pičkema pičke lažu bre, kola su me izgazila, kola me izgazila bre, neki debil proleteo kroz 5 crvenih svetala. Ludak. Jujuju, a sam te potrefio. Svaka čast majstore. Gledaj. Žao mi je, okej, nisam hteo bre, znam da Alphanum Demo si sad nepokretan skoro i da je sve moja krivica, ali ovaj video je sponzorisan od Manscape-a brema najjače. Manscape je Alphanum Demo najjača bre kompanija, ja bre sa njom brijem jaja brema najjače brema, ima najjače cene i najjače pakete bre. Zbilja, i ako ukucate naš kod otvorena Alphanum Demo zagrada vaš kod zatvorena zagrada možete dobiti i do 50% popusta, ma najjače. Hvala vam na gledanju mog podcasta. Kanje, duvaj kurac.